šteta za prvo poluvreme, i to u prvom poluvremenu Beogradu 20-25 minuta, gde su oni stvarno pokazali kvalitet, a mi smo delovali zbunjeno. Ali moramo da budemo realni, ovako ko danas nije sramota izgubiti. Nismo odustajali, znali smo da rizikujemo, igrali smo pred 20 i nešto hiljada ljudi, gde mi ne igramo često ovako. I moram stvarno da pohvalim, iako ne volim da izgubim, a pogotovo ovim rezultatom, da pohvalim moje igrače, moje kolege, stručni štab. Danas su moji mladi igrači, bilo ih je dosta, naučili puno. Hvala vam puno, nastavite se dobrim igram u prvenstvu. Hvala vam puno, hvala. Šteta, baš šteta. Tvoj jedan gol je bio nedovoljan da se napravi čudo ovde u Trenčinu. Tvoj utisak. Pa kao što ste videli, prvi smo poveli, imali smo neke izgledne šanse da smo morali da realizujemo, da smo dali taj drugi gol, verovatno bi utakmica išla u nekom drugom toku. Mislim da smo ostavili dobar utisak, da smo izašli hrabro protiv jedne ovakve ekipe i mislim da nemamo za čim da žalimo. Hvala puno i puno sreću nastupu. Hvala vama.